Dobar dan, poštovani prijatelji kulinarstva. Danas ćemo da pravimo domaće keksove, homemade cookies. To se još drugčije zove šapice ili gurabije ili nešto u tom stilu ćemo da pravimo. Znači, vrlo brzo se priprema. Šta nam treba? Treba nam kao prvo svinjska mast. To je osnova. Tu treba da stavi otprilike, sve zavisi od količine, evo ja ću otprilike da uzmem nekoliko kašika masti. Jedno, dve, tri kašike, može. Malo se zalepila mast, pa neće da otpadne baš je tvrdokorna. Jer mora svinjska mast, ne može sa uljem. Znači, otprilike ovako. Jedno, tri dobre supene kašike. Tako, to će biti dovoljno, da ne preteramo. Zatim, jedan prašak za pecivo. Zatim će nam trebati rogač, to će da bude sa rogačem. To je ključni sastojak ovdje. Brašno i mleko i šećer. Možemo da stavimo i vanilin šećer, bit će zanimljivijeg ukusa. Znači, odmah stavljamo ovako sve. Evo, prašak za pecivo. Zatim vanilin šećer. Zatim šećera otprilike koliko masti, toliko i šećera. Znači, jedno 4-5 kašika šećera. Pošto ovaj rogač, on je već malo sladak, da ne preteramo. Znači, stavit ćemo šećera sad otprilike. Tako. Zatim, ovo celo pakovanje rogača. To je 200 grama. Evo, vidite ovako. Rogač je veoma aromatičan, veoma lepog ukusa. Šteta što ne možete da osjetite ukus. Znači, do sad smo stavili svinjsku mast, jedno 3 dobre supene kašike, pakovanje rogača 200 grama, šećera jedno 4 kašike supene, prašak za pecivo i jedan vanilin šećer. Sada to sve moramo da mešamo dobro. Ta mast da se uradi dobro. A da bi to se sve vezalo, dodat ćemo mleko. Znači, znam da malo čudno izgleda mleko i svinjska mast, ali tako se pravi. Mleka otprilike možda jedno 2 deci. Postepeno dodajemo mleko i to sve mešamo da se ugusti, a kasnije ćemo dodati i brašno. To sve mora ovako da se dobro izmeša, da se stvori jedna masa. Evo, već se stvara, nije problematika. Mogu vam reći da rogač jako lepo miriše. Evo i sad se već osjeti dok ovo meša. Evo vidite kako već se uobličava masa.
Samo mora dobro da se to izmeša, da se ta mast raširi svugdje. I nije problem ako nečega previše dodati ili premalo, sve to može da se ispravi. Dodate malo onda nečeg drugog, više ili manje. Na kraju probate tu masu, uzmete i probate. Sad ćemo dodati malo brašna. Tako. I još malo mlijeka da ga veže. Umjesto rogača možda stavite mak, možda stavite mlevene orahe, a može i da kombinujete, možete i kokosovo brašno da stavite. Sve to može. I onda ćete dobiti različite ukuse. Možda se stavi malo i ruma, ali ja sam se opredelio sada za ovo sa rogačem. Još malo mlijeka. Dodat ćemo još malo šećera. Treba probati. Brašna sam još malo dodao. I sad to da se dobro umesi. Da može rukom posle da se prave oblici. Onako kao mali tanjirići. I da se to onda stavi da se peče. Testo je uglavnom masa, odnosno je uglavnom gotova. Evo vidite kako se ne lepi za sud. Ako se ne lepi, onda znači da je gotovo. Zagreo sam već rednu. Sad ćemo to da poslažemo u tepsiju i da se ispeče. Jedno pola sata, 20 minuta, pola sata i na jedno 180 stepeni gotovo. Sad ćemo da navljimo tepsiju. Ne mnogo. To je dovoljno. I možemo ovako malo rukom vidjeti kako navuljiti tepsiju. Pošto će trebati ruke da nam budu od ulja kad budemo pravili oblike od ovog testa. Evo ovako navuljimo tepsiju da se ne lepi. Evo, čas posla. Gotovo. I sada šta radimo? Vadimo oblike. Evo vidite ovako. Ovako. Napravite kao kuglice. Evo vidite. Znači vrlo jednostavno. Kuglice i sad da se ne bi tako pekle jer će da ostanu sirove unutra, uzmemo i malo ih spljoštimo. Znači kao mali diskovi. To je veličina otprilike. Eto. To su znači domaći keksovi. I sad slažemo tako. Ne treba da bude ni preveliko, ni premalo. Slažemo dok ne utrošimo svu masu. Malo odvojite kad stavite u tepsiju, jer oni malo možda narastu. Mislim, ne verujem da će nešto mnogo da narastu, ali
za svaki slučaj. Nemojte ih spojiti. I to se peče vrlo brzo. To nije problem. Znači napravimo kuglicu, spljoštimo je i stavljamo u tepsiju. Možda će trebati ovdje jedno 2 ili 3 tepsije. 2 ili 3 puta da se peče, ali nema veze. Stavit ćemo ovo tu. Ovo tu. Mogu da vam kažem da su to jako brzi kolači, odnosno keksovi. Cookies, što kažu Englezi. Homemade cookies. Evo, jedan ćemo stavimo tu i još jedan. I tepsija ide u rernu. A vi možete praviti razne oblike. Ne mora da bude u ovom obliku. Može ovako. Ovako malo duguljasto. Pa ga onda sabijete. Vidite. Znači ne trebaju nikakve modle ili šta ja znam, to možete i sami ovako. Evo ova tepsija. Pogledajte. To je spremno za rernu. Sad na jedno pola sata u rernu, 20 minuta i to je to. Počnemo preti. Gotovo je. Pečeni su, moramo da pazimo da ne izgore. I sad možemo da vadimo, pošto je vruće, evo vidite. Neki su veći, neki su manji. Neko voli rešije, neko manje reši. Ovi su onako malo reši. I vidite kako su porasli. Vidite kako su dodiruju jedan drugog. Zato što sam stavio prašak za pecivo. Može i bez praška za pecivo, ali će da budu tvrdi. Neki su veći, neki su manji, otprilike ovako treba da izgleda. I lako se odvajaju od tepsije, zato što je nauljena. Vidite kako imaju lepu boju i lepu teksturu. Malo su vrući. Evo vidite iznutra. Ne da mirišu. Vrlo ukusno. Dragi prijatelji, za manje od 45 minuta domaći keksovi sa rogačem. Imam još jednu tepsiju da ispečem, ali ovo je dovoljno da bi se pokazalo. Vrlo su ukusni. Prijetno.